Večeras dolazim na večeru kod nas naši najbolji prijatelji. Ja se toj večeri radujem za razliku
Zašto? Nikada sam nisi rekao. A čekaj, zar se to ne podrazumeva? Sve vreme smo zajedno. Dva, tri. Pa, beže s tim otrovom. No, ne može tebe ni jedan otrov ništa kraja. Dva, tri puta mesečno se sastajemo. Preteruješ. Ne. Ozbiljno mislim. To je već prava rutina. Već vidim kako ulaze, a još i se sunačicom i večnim poslovnim osmehom. A Vera, na korak i za njim. Bilo kako bilo, oni su stvoreni jedan za drugo. Vidim se. Znači, mislim da su oni jedan idealan par. Da se ne slažu sa mnom stavljaju. Pa nije da se ne slažem, nego ne znam kako to možda kažeš. Mogu, nisam imat će ošto. Pa moram da odpoliram ovaj. Mogu da kažem kad tako mislim. A ja mislim da teško to možeš da kažeš za bilo koga. On je recimo prilično stariji od nje. Tebi to izgleda kao neki problem. Ne kažem da mi izgleda kao problem. Ja recimo nemam problema kad komuniciram sa njim, ali ja nisam njegova žena. Sad hoćeš da kažeš da si ti mlađe, da ljoši... Jo, veze, par desetina godina razlika. A nas dvoje... Šta nas dvoje, draga? Jesmo li mi jedno za drugo? Čekaj, kako je to pitanje? Pa naravno da smo nas dvoje jedno za drugo. Ostavljeno. Zašto nas sve vreme to pitanje? To rekao da ozbiljno ne si. Zato što mi u posljednje vreme izdrv... Ne, dotiči se. Da, ja im volim, kaži. Ajde, šta ti je? Sve da kažem. Da se ljudi na tebe, si normalno? Ne. Poslednje vreme izgledaš nekako sputano, utegnuto, neslobodno. Ne, ne, Englezi imaju pravi izraz. Not relaxed. Čekaj. Izgledam ti malo sputano. Ne, not relaxed. A sada? A sada ne, da ti bade. Ne. Ali onako, inače, da, da znaš. Ali to nije istina! Da se svih godina zajedničkog života sad izgleda malo not relaxed. Pa dobro, ajde, šalila sam se. Ne, ajde, budite, kaži mi. Ajde, nije važno. Ajde. Pa nemoj, to je tek jedan moj mali utis. Nemoj ti meni sa malim utisima. Mali utis. Ako misliš da ću još dugo da kuvam umjesto tebe, onda se vrata. Šta se držiš? Kakve su to miđušo? O, nojza si ih primetio. Ali se sećaš? Stvarno? Sećam se, samo da ih se uopšte više ne sećaš. Vidiš kakav si ti čovek. A ja ništa ne zaboravljam. Zaboravljaš večer. Ma pogledaj tako u sve. Večeras nešto kasno, da ne običam za njih. I dolazi. Hoćeš ti stići dušu da postaviš? A Ruša je najtačniji čovek na svijetu. Svi će da postaviš to. Izvini, možda. Znaš šta, draga, sve vreme se sastajemo kod nas, sljedeće kod nas dvoje idemo kod njih. Zašto ti to važno? Pa šta ja znam? U životu moraju da postoje nekakvi principi. Evo, našao sam mjesto za parkiranje. O kakvim principima ti govoriš? A, razmišljam samo kako smo se navikli jedni na drugi. Da, ali nismo dosadili jedni drugima, zato što smo mi iskreni prijatelji. A još? Šta sada, Ljoša? A Ljoša? Jo, nećeš valjda. Je naj... dosadniji čovek na svetu. I to je tako divno. To je tako... Da, kad čovek komunicira sa njim, sve je tako jednostavno, tako... Čudesno je jednostavno, evo da može da dohvati kravanje. Znam da si zloban. Pa ne razumeš što hoćeš da kažeš. Razumam što hoćeš da kažeš. Da se vas dvojica ne razumije. E to hoću da kažeš. I da radiš kod njih na večer, zato što kod njih ne možeš da pereš sudove. Jo, dušo moja, majko. O, jo, evo glasi. Umorski se uželeo. Ovladao sam, šta kao? Nećeš da im otvoriš? Pijem. Otvori, ja ću da im smučkam piće, znam na pamet šta pijem, svih godina pijem isto. U suštini, Aljoša i Vera su danas jedina stvar u životu koja je sasvim predvidiva. Vera! Sa drugim je. Ma daj, molite, nemojte.
mi to mnogo kasnimo. Ili? Da, ne, duša, ja ne mogu kasniti. Ko? Oni? Pa tek je 9. 9 i 5. 9 i 7 ako ćemo reći. Dobro, onda da kažemo da je taj vaš parking nemoguć. Tražili smo mjesto jedno pola sata. Koliko smo tražili? Malo pre tebe, najviše par minuta smo tražili mjesto za parking. Dobro, da, nekom je par minuta, nekom pola sata. Vera, šta mi ima? Šta? Jau, pa vidite nešto nije u redu. Jau, izvinite, molim vas. E, idemo se. Sve ispočeće. Ponovo dođe. Doveče. Ovo je Ivan. Sonja. Ivan. Bernard. Aaaa. Pružiš ruku čoveka. Pružiš ruku čoveka. Dobroveče, Bernard. Ivan. Ah, hoćete da popijem kod Boška? Naravno da hoćete, nego sam htjela da pitam šta ćete da pijete. Ovo je problem, dva viski, eto, to bi bilo. Dobro, ti piješ viski. Da, ja sad pijem viski, eto. Pijem viski, nosim džin, ču. Da? Idi popijem viski. A, viski. Viski, ajde, idi. A, hoćemo tu. I stavljaj, Ivane, sedi. Sedi, te stavljamo po školu. Pa ne, i da sedaš, volim, sedi. Vera, no, mi se nismo ni zagrli da je kod... Naravno da nismo kad si se zagrljela, kod da si vidjela nešto. Na nas dvojica još neće da se zagrljimo. Lep. Da, možda, da. Sa dve kocke, molim. Molim? Kažem, sa dve kocke. Dve kocke. Sa dve kocke, da. Evo, samo prijeći. Izvoli, draga. Hvala, baš mi treba. Hvala, Berni. Da, hvala. Kako vam veće? Ivan? Da, Ivan. Ivan, zva Ivana ima. Pa kao Djura. Pa šta, ali doma trati odlično. E, bravo, radi. Pa, dobro. E, pa lepo što si, što ste došli, da se ne kažem, baš lepo. Ajde da sedi dušu, pa ajde odmori malo. Ajde, ti imaš dušu. Ajde. Svi smo te nervirali. Nešto sam htjela, ne sam ti kažem da sam htjela jutro za te pozovem negdje, ja mislim da je bilo 9:30. Sad što si radila u 9:30? Sada, ujutro? Jutro! Šta smo bili radili u 9:30? Ajde, kaži, zonči, pođete. Ne morate baš detalje, da mi pišete, da sad nema veze. Ne morate me zbunjati. 9:30. Pa sam htjela da kapitnije, molim. Što si se nakladila me? Nećeš da te zmušaš uopšte. Ma ne, nego ne mogu vidjeti kako me ovdje... Pa to je tvoj muž. Neko kućenice se ovdje smo... Ajde, molim te već. Kada sam vidjela Andreju juče. Koga? Andreju godinama nisam bila vidjela. Predložila je da se nađe. Ko veš Andreja? Zvina si naša drugarica? Jao, da, znam. Pa kako je Andreja? No, se bi promenila. Možda ne znam uopšte kako je imala časna reč. Kako se ne značiš ima vladnika? Kako to uprimati? I šta sad ima kratku? Posle, duge dođe kratka. Jao, što je divno. Lepo je što se znači, stvarno lepo. Jao, sorry. Kako se ovdje rišio da dobijem? Neće se pogledati za ove posle. Lepo je stvarno što ste došli. Hvala. Ja sad, baš lepo. Izmakla sam se. Sedna. E, jesi dobro? Nisam loš. Nisam vidjela da je dobro. Pa zar se ne vidi da sam dobro? Pa da, stvarno, zar ne vidiš da je dobro? O, Bernarde! Dobro večer, Bernarde! Nadam se da ste vi gladni. Moj dragi je uvek gladan. Ako ćemo i nas dvojica malo da popričamo. O, ne vidimo. Čime se bavite?
Bavim se instrukcijom. Instruktor, kakav skijaš? Ivan je matematičar, ako baš hoćeš da znaš. Na dobro studiram. Student! Hrvatno ste malo kasnije početi. A zašto? Pa zato što izgledate malo stari u svaru kamer. Da, trenutno pauziram, mislim, radim razne stvari za novac. Novac i čar, sveta vlada! Da, a vi? Ja sam Benan. Čime se sveta bavi? Benan se bavi ekonomijom. A također koristi matematiku. Tak sam, ajde. Benan radi veoma, veoma uspešno dio. A stvarno, stvarno? Da. Fin. Što je zahladno? Što je zahladno? Ne, baš onako miriše na sneg. Baš ga njušite. A šta njušite? Pa, sneg. Šta njušite? Rekli ste da miriše na sneg. To znači da ga njušite. Neki imaju tu sposobnost, znate ono, dodir sa prirodom i te stvari. Verno. Šta je bilo? Jo! Da. Oh.
Možda nije uštio to što kažem, ali neki zovu mi ne da mi je. Znate, Ivan, učera smo očekivali neku put. Ima žena sad, ne znam zašto, misli da cijelu noći mora da bude zbunjena, ona za svoje prijateljice. Čekaj, da znam da smo odino nešto ovdje. Dozvoljam ću. Dozvoljam da ti kaj si? Hvala. Bude da vam se ovako petkom, jednomesečno sam sreći ja, moja žena, ova gospođa, ovdje i njen muž, on se zvao Aljoša. On se zvao, prebrisao sam ga, nekotice, nesvesno svoj najbolji prijatelj, sam godinama čekao prijatelja, mogli bi se reći da smo bili jedna velika porodica. Danas, njega ne očekiva. I to je u život moje žene unelo manji zemljac! Razumijete šta hoću da ne? Evo samo to sam htio da vam, ako mi je ovo drugo. Manji, mislim da je došlo u nemeti sedmoć, jedan za sto i vidiš, ja mislim da je došlo vreme da mi idemo kući, ali da bi ja povešao. Nemo, vero, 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 pustimo, znaš da će ga proći. Pa proći će ga, znaš da. Vera, proći te proći, vera, proći će, vero. Onda mi još kažeš šta si to tako lepo skuvala, da tako lepo miriše, pa ću možda i ostati. Bravo. Si skuvala on, pa tvoje omiljeno jelo. Na tu ima, znala sam, pa Bernarde, jadni Bernarde, pa ostajemo, ostajemo, neću ti kujem, molim, živimo zajedno, jer ako treba da ostavimo momke da se malo ispričaju, bla, bla, bla. Misliš da je to pametno? To je više nego pametno. Izvini, sam možete da vidim. Ne vrni se ovom. O, soli. Ja moram, ne znam što mi je. Samo.
Kako je to sad pitanje? Knjige služe da bi se čita. Pa dobro, postoji ljudi koji drže onako kao ukras. A, prilično si obražen, ili? Po čemu tu zaključiti? To se odmah vidi, vidi uzdežan, da ne kažem skroman, pa čak i uštivan. Ko treba, u stvari, imaš visoko mišljenje o sebi, da li se varam? Što, ali ne. Ne, da vidiš, ali mene to ne impresionira. Šta imate vi u visoko mišljenje? Vidim ja, o čemu se radim. O čemu se radim, imate lep stan, pozvali ste na stovu. Ti meni nešto reci. Recimo, ne znam šta. Da, nisi malo preman za nju. A čekaj, vi se zezate. A šta vi se zezate? Vi se zezate, pa zezate. Ne, ozbiljno mislim. Pa ja mislim da se to vas nikome ne tiče. To se meni ne tiče, a Ljoša je moj najbolji prijatelj. Ufa, Ljoša. Evo da ti se praviš frajer. Ma je. Žena je sve stavila na kocku zbog tebe. Da stvarno želim ošte da shvatiš celu situaciju, mislim, u tvojim godinu. Ne, samo, koliko vi imate godinu? Kako vi imate godinu, ja mogu od vas da vidim? Ako čekajte da ja prvo sam... I u samom sve! Ajde, dosta više. Došao sam ovdje s Verom na večeru, pozvali ste nas i šta sad? Ne razumno, čemu se radi? A? Čemu se radi? Ja izvinim. Poprosim. Ne slavno li? Ja budem nedelja. Imao sam problema. Treba mi dva dana da dođem se. Pa naravno, godine je bilo. Šta si rekao? Pa rekao sam da to dolazi godinama leđa u mojoj čovu. Da sam stačić! Nisam to... Nisam nikakav stačić, podaš li ti da ide? Pa ja se zezam samo kako... Pa to je bila samo šala, evo šalimo se malo. Tako se, dođiš ovom u moju kuću i počne da me zezaš pred svima. Evo, daj mi film kuć. Reče nebo! Jo. Vino! Veritas! Bravo, student! Hvala! Dakle, nećeš vino, onda ga pretpostavljam i on neće, verovatno imate vrlo što. Ne, on hoće.
Zar ne, Ivana? Zar ne, Ivana? Evo, Dušo. Evo, prvo ćemo ovdje maciti malo. Evo, Dušo. Evo ga. E, hvala. A da li si puno? Ne, je. Ne, ne! Ajde! Ajde! Ma pre! Ajde, ne, ne, ne! Ne, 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 ne! Prvo tu se ne drži sa tebe. No, čekaj, zajebava te mi cijelo reći. Ne da se uvijek, može. Samo, što vi mislite kosta? Ne. Šta vi mislite kosta? Ne, prvo tu se da priješ šta vi. Možda je tvoj kost. Ja ga prvi put vidim u životu, sam je došao sam od sebe. Da ga nisi možda ti pre vidio. Pa da. Ne, ne. Jeste, idemo ljubav i... Ne, čula ljubav i... Ne, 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 pa šta ako si smet, eto smet. Recimo, ne računam na to da ću se svima dobiti. Ne, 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 dobro, izvinjavam se. Izvinjavam se, da čovjek ne može malo da se zeze ovo. E, može, malo samo zeze i to. Pa meni dovoljno. Ne, pa nije dovoljno. Pa nije i meni. Pa možda i jako i... Pa nije koliko jako, to sam moja u sebi dovoljno, ja se izvinjavam. Precizija dok mi malo sipao. E, hvala, ajde. Sve će spušavati i kad sve bude propalo. Jeste drugačije, izne.
Ali ako je drugačije, ne mogu znači da je loše. Samo ste možda malo napeti i to je... Ja, lepo, i to što si primetila, draga, moja samo polako sa tim pićem. Sonja! Jo, Sonča, tebe stvarno ponekad ne razumem. Kako možeš sve ove godine da trpiš ta njegova podcenjivanja, ponižavanja, ne znam kako da ti kažem. Sad ću dobro. Izvoli, Dušo. Hvala. Okay. Što ti veram? Dobro misliš da je on sve mene ove godine podcenjivao? Da, mislim, samo što ja to ne znam da zavijem u oblandu, rekla sam ti direktno onako kako mislim i tako mislim i gotovo. Kakva je voda, Mikice? Jesi mi čula? Mikice, njegova mašta je beskrajna. Ne, stvarno da misliš da nam... Dobro, nije važno, sad ajde da jedemo. Pa dajte, ljudi, ajde. Da zapalim jednu sveću radi atmosfere. Možeš i dve ako radi atmosfere. Ja, samo mi smo da jedete. Ja, evo sad ću ja. Ovo je već pravi praznik. Samo šta slavimo, to je što je. Vera, kaži mi, šta slavi? Pa pita svoju ženu, ona je tražila dve sveće, ja sam htjela palim kuću. Evo sveće. Kaži ti malo dobre voze. Zašto? Ja. Zato što teško, nemoj da se ljubiš, ali teško mi da shvatim zašto si ti večeras došla sa njim, izvini. Ja. Ja sam je savjetio. Jao, evo ga savjetio. Jaoj! Pa što radiš mi? Ako je ovo slavnik, ja sam posmatrano se. Pa ja sam te dovela. Ovo je tegla za kornišone, ali izvini. Ja sam te dovela da vam ga predstavim. Jao, pa divno. Pa, ajde sada da se upoznamo. E pa evo upoznali. Ivane, pomogli ti malo soli. Moj Ivan je šepat. Ne, ne, soči! Bas! Da, instalacija! Ma tako, sve, da. Kao instalacija. Konceptualna ovaj. Ajde, ajde. Razmrdaj tu, ma. Durma. Duni, duni. To, dušo, to. To je umetno. Ne. Ma dužo, gdje god dođeš? A vidi imali, da. Nije tri. A gdje je ona improvizacija od slanika, Marija? Bravo, bravo, pazi povara. Gdje bi ima to? Da, da, to je, to je. Vedi da ti si nešto zamutio. Znadu, mogu li malo možda? Bravo. Nalazi, svaka čast. No? A, Bernarde, ne valja li Bernarde? Zročesti dječki. Možete vi ovako da večerate se prijatelji? Mislim, ponekad. Zavisi kako se osjećam, mada volim dobro da doručam. To je mnogo zdravije da vam kažem. A ti, Vera, šta je? Zar ne pratiš ovu zanimljivu diskusiju? Šta više voliš, doručak ili večer? Ivan i ja idemo sa Rim. Jo! U Rim! Into sred zime, interesantno. Da, jeste li bili u Rimu? Viva, viva! Interesantan grad, starodrevni, a u isto vrijeme urbanistički modern. Potpuno se slažem s vama, da. To je tačno. A da im se mi pridružimo. To je posao. Jo, kakav posao, šta je sa avanturom, šta je sa romantikom? Put u nepoznati zimski Rim. Ne znam da li bi njegov želeo nešto pored sebe. Ja, kako sam glup, grad, zaljubim sve. Mikica do Mikica. Sonči, ali ti sećaš kad smo bile klinke? Tako sam ja maštala, Bože, da ću ceo život samo isključivo da putujem, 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 putujem. Kako da si nešto samo se o tome maštala? Pa nikad nije kasno. Znam, ljubavi, da nikad nije kasno. A šta vas desi dugo poznat? Bio ovaj od male. Od male? Ajde kažem, od premale. Prednatalno u peri. Čega? Iz kamenog doga. Iz kamenog doga. Lepo je imati prijateljicu kamenja. Mislim, pravu prijateljicu, onu koju možda se pouzdaš, koju možda imaš poverenje. A da, Ivan i ja tražimo stan. Čekaj, ne, govorimo o prijateljicu. O tome kako je poverenje. Osnova prijateljstva. Sa ljubavlju, dušo. Vaša žena pita šta je sa ljubavlju, to je tako ješto. Čujem ja šta pita moja žena, mogu ja sebe nešto da pitam. Nima nikog što ja pitam. Šta je sa ljubavlju, dobro je pitanje. Dobro je pitanje. Kaži Ivan.
Teže, Ivan, Ivan, te moje godine starosti. Odlično, oni su sva malo soli. Jebe, ti si Berni. Čekaj, ja se ne sjećam da sam ti dozvolio da me tako... Jebe, Berni! A mogu i ja tako. Berni! Ti možeš tako da me zoveš. A ja neću tako da te zovem, znam da te ubudiće Bernard. A kako je to ime Bernard? Meni to zvuči malo kinološki, ono. Bernard. Spasava ljudi ispod 2 metra, ima bolence ovdje i ono kao... Bernard, budi prezi! Bernard, hajde, hajde, prozi, prozi. Ja, Bernard, sad ću mi ovdje ide. Da, da. Ne, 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 šala, šala, Sonja, šala. Studentić pokušava da se zeza. Pa zar ne smije? Više stalno da je vređaš u prisutku drugih. Ona nije glupača, čoveč, alo! Dakle, prestanimo da se vređamo. Era, ajde, kaži, znaš da govoriš. Ajde. Sada, čoveč. Dobro, dušo, kada on? Ma o čemu ovo dvoje debatuju? Dobro, onda mi dozvoli da ja nešto pitam u stvari. Izvijete, mogu nešto da spiti? Ne. Ako vrlo ti reći. Šta? Da vi niste možda malo ljubavno. Da nisam šta? Da nisam šta? Da niste malo ljubomorni zbog mene. Jesi čula sad? To se dešava kad student meša viski i vino. I da znaš da tačno tako ne sledeš. Ma daj, molim, pa to je pretjerivanje. Znam da nemaš pravo, sada je to pretjerivanje. Znam da si sam tu zbog vaša nemaša vreme da se stajaš u nekaj u odbranu, šta ti ja znam. Verujem ti mi kažem. Da. A još ti veruješ da ne žive zajedno, to je gotovo, ti ćeš sad druga da nađeš, ne da se... Ivo, izvinite što ja sad pred vama govorim o komu gurenicu. Ne, ne, ja se vama izvinjavam, ali zaista, dušo, on je ljubomoran zbog tebe, a njegova žena to ne shvatali uopšte. Ne, zašto da ne, inače... Pa ja ne. Čekaj, ja sam ovo. Inače da njega nećeš imati njega, što gore ono... Ne shvatam. Ajde, vero, slobodno, ajde. Pa kaži, kaži. Ma dajte, ljudi, samo pravimo gluposti. Kaži, ajmo da večeram. Ajde, kaži, Vera, jedno mora da sazna. Sazna šta? A njemu si išla sve da ispriča. Što si ti poludela? Šta, Bernarde? Kaži, Vera. Ko si ti konjeno da se petljaš u te stvari? Hoćeš da te bacim kroz prozor? Šta? Ne znamo čemu. Ja, izvinjavam. Zapali malo muzike i radijem. Čemu se pričate vi? Šta? Vera, šta treba ja? Šta treba ja da znam? Ti sve znaš. Aaaa! Više znaj, celis Kristije! Evo ja ne! Sve će meni da znam. Treba ja da. Pa ove večera za frugacije malo pretarati. Dobro, vrlo dobro, dakle, nemoj ništa da kažem! Pa Ivan je u pravu. Ti si jedan običan, samoženi muškarac koji misli isključivo i samo na sebe. A, očajemo vas! E, imam ideje! Ajmo, svi za mnom! Čiku, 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 o, čiku, o, čiku, ajmo, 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 čiku, o, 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 Šta je počelo? Bernard i ja. Šta Bernard i ti? Tvoj muž i ja, pa se razumeš sebo. Sad ste je boliška neće da shvatim. Kada mi sebe, što nije desilo, ni desilo se! I on
to! Sad ti je odjednom žao. To je za mene nešto novo. Jer to se nije desilo samo jedno. To se desilo mnogo puta. Nebrojno mnogo puta! To se još uvek dešava. Oprosti, nisam teo se sada zvane ovako, ali kad je tako neka bude. Da, sa verom sam uvek. Ti si sa verom u vezi? Da. Bio je sa mnom, u vezi sad više nije. A nisi mi rekla da smo raskinuli. Pa nisi mi nikad ni pitao. Ej, ja neću da raskinu. Svinjo je. Tesla je razuvjeden. Aj, isu. Ja nikudu ne idem. Dobro, u redu, sve. Samo nisam obična svinja, ja sam zaluđena svinja. U razliku. Sve zajedno je bez veze. Bez veze? Bez veze. Stvarno tako bez veze. Tako bez veze, zašto me onda već jednom ne ostaviš na miru? Ivane, rekla sam ti 100 puta da mu kažeš da me ostavi na miru. Ostavi na miru. Pa ko si ti? Gde tebe navatala? Dođi ovo. Pogledamo. A šta le? Gledaj ovo. Ne rećeš da se biješ? Gledaj ovo. Gledam to ovo. I ti za mene više ne postojiš. Bravo, nula. Vas tu. Vas. Jedini čovek na ovom svetu je ovaj student. I ti nisam čula šta si rekao. Ti dođeš ovde tako sam srećna, zadovoljna. I upropasti mi život. Ma nije ona krio, ja sam te, možda mi ovdje... Jo, evo ga, student izme. Ja mislim da ti moraš sve da znaš. Ali ja možda ne želim baš sve. Ajde to vidiš, ona neće sve da zna. Sve vreme ti govorim, neće! Možemo, možemo. Sad više nema povratka. Istina je da smo sve ove godine kako smo se družili, Bertrand i ja bili u vezi, bili smo ljubavnici. Ali tako istina. Isto, da sam ja tebe sve ove godine sagrijevala, zato što si bila tako glupa, tako naivna. Kako ništa žena nisi primetila, kako te primećuješ takve stvari? Verujem da hoćeš da odeš i da se više nikad ne vratiš. Brrrr, ne, to tako ne ide. Pa se ne vidiš šta ja, da ne vidiš kako igrice igra. Pa kako ja igricu igram? Kako ja igricu igram? Htjela je da se sveti. Htjela je da se sveti. Lažeš! Ne, ne! I ovo, htjela je da te napustim. Ja nisam pristao, nisam se sveti. Da i ovo ovdje dovela da bi se svetila. Pa sad ne vidiš šta radi, zašto to radiš? Šta ja radim? Ja radim ono što bi odavno trebalo da se uradi, zato što to onako više nije išlo. Kako misliš nema da idem dalje? Kako? Ne znam, ali ja želim da bude drugačije. Kako da bude drugačije? Ne, ja ću da ti kažem. Dođe, draga. Ne, šta imam, neću više da govorim. E, ti ćeš da kažeš. Eto. Nađeš tog tucača. I odjednom je sve drugačije. Šta će biti drugačije? Ovaj serviser za rane klimakterijume otvorio ti oči. Kako je to romantično, raspakaću se. Sad ćeš sve ostaviti za sobom i otići ćeš u novi život. Ti ćeš ti pojedi te svoje usredne njoke. Otiđe odakle si došao. Nisam ja nikakva faca sa tog faksa. Razumiješ, ko si ti da se petaš u moj život? U naš život. Nestanim da nas dvoje, troje, možemo da se ispričamo do kraja. Ti ništa ne razumeš. Ti ništa ne razumeš. Sad samo da hoćeš da se svetiš. Što znači da ti se još uvek sviđa. Ajde, priznam. Priznam da ti se još uvek sviđa. Puno lud, čovek! Izvini, izvini, da sam tega. Joj, izvini, ljubavi, što? Što mene je? Ne znam, zbunila sam. Tamo ruku. Zbunila sam, prezvini. Samo neće to tako lako. Prosti, Sonja, i to se radi. Ako smo nešto zajebali, onda su svi zajedno. Za ovim stolom. Smo sedeli svi četvora, ona je sa anđelskim osmehom na licu jela fitu od jabuke koju si ti kupila ispod stola mi, otkopčavala šlic. Ma kako se slušeš? Sad neka ispriča sve do kraja. Da, ispričajmo jednim drugima sve. Jednom za promenu ispričajmo sve. Pa sve to posljednjeg sranja koje mislimo jednim drugima. I ne ono što smo uradili, nego i ono što mislimo. Želim kreva, svi smo mi. Konformisti. Isti. Bedni konformisti. Ovo je glupi život, taj prokleti posao, onda nešto tražiš, šta tražiš?
napraviš glupost. Hoćeš nešto da kažeš? Da će sve vreme samo... Da će ubrš. Gledaš i slijed zajedno i velike moćne koje god najviše na svijetu, nemoj više da ih podnese, ne mi bude samo osjećaj krivice, svoj jasno. Thank you.
više ne. Sad i mi moramo... Ne, ostavite što, molim te. Zašto? Tako pa nećete da me ostavite. Ivane, ali vi negdje žuri? Pa ne, nema više. Ja želim ti da kući, ja to želim da je kući. Ja sam mislila da si ti moja najbolja prijatelja. Ne! Ne, šta? Nemoj to da govoriš, molim te, reci mi šta god hoćeš. Izbaci me iz stana. Samo to nemoj da mi govoriš. Zašto? Zato što se osjećam kao govno, eto zašto? Majde, ostavim te što vam molim te. Ti se ne ljutiš na me? Ja? Pa da bi te najradije ubila. Ha, šalim se. Jo, još ti sam jela. Gdje je moj... Ajde, skoro čašu da leš po dvije oči. Ajde, sedi. Ajde. Ajde, želim da te otkrijem sve do kraja, znam. Ajde, sad uvijek. Sedi, Ivane, sedi, Ivane! Znaš ko me je natral? Da ti sve priznam? Ko? On! I mogu ti reći da sam beskrajno zahvalna zato što mi je pao teret s leđa. Eto, tako da... Ivane, Ivane, Ivane... Kad ste živi uporni? Šta je sad to važno? Pa hoću da znam da su prijateljice, nismo. Kako ste, kako ste su? Jaoj Bože. Ja sam imala problema s matematikom, dali smo oglas u novine, onda on počeo da dolazi da daje časove i tako je mogu. Da, mislim da to nije baš pitan. Kad me pita, pa znam da te prisvesti. Nema, priče, priče. Ne mogu njegovom prisvesti. Ti mi prošetaj, mama, ovo su ženski razgovor. Neću mi olavila. No, nema veze. Da ide drugu sobu. Nema veze, pusti priču pri njim šta ko naši smo. Dobro, šta hoćeš da znaš? Kako te prvi put dodirnuo? Ivane, kako si me prvi put dodirnuo? Stajali smo kod stola. Ne, ja sam stajala kod stola. Ček. Ali još je bio kod kuće. Pa kak si ti normalna? Pa je li opće mu troj. Stajala sam ja kod stola, bila sam ovdje minuta lećina, on je ušao u sobu, prišao mi je, ja sam se okrenula i jedna. Ti je, okreni još jedna se. I ovo, o, tri, kakva klasika. Pa klasika, da je ti pričao kada je klasika. Dobro, a šta je to na njemu? Tebe ti sve napuštaš. I Sonči, ne napuštam sve. Ja napuštam samo Aljošu. I kunem ti se da među nama nije dugo bilo ničega. Dobro. A šta je to na njemu? Od čega napuštaš Bernarda, mog muža? Evo, dobro pitanje. Razgovor postaje mučan, ja želim ti da... Mada, molim te, hajde da pričamo kao nekaže, da zvrdanje, kao najbolje prijateljice. Ali ima to loše, šta, dajde. Bernarde! Smo ranije tako pričali da ovo mi ne bi to... Pa dobro sad, ne sad da pričam. Pa, onda bi se tako pričali. Sve je počelo na tom prokletnom kritu. Kri? A zato ti meni tamo vidiš kri? U početku je sve bilo zezanje. Znači da se prekrati dosada, kolotečina, rutina, eto. Bilo vam dosad. Ovdje su stvari počele da se upetljavaju, ja sam hiljadu puta molila Bernarda da se prekine, ali on nije teo da ostavi tebe, eto. Vidi, ti njega. Znaš što ja mislim još? Mi smo se toliko često viđali, toliko susetali, to se prosto nameštalo, to se već jest prilika. Mogućnost, ima previše mogućnost, sad ako ste završili sa večerom, ja bih odnala da njegate i treba da ih stavim u mašinu, kako ona ne upadala u kući mašinu, jer stalno to radi, i supruga, kada treba supruga, ono radi, ja. Ali mnogo se zlati, ti ste svaki zlati, stvarno, ja to nemam pojma, ne znači sad. Ovo, što mi nisi rekla? A šta to? Šta vidiš na njemu? Ne, kome, na Bernardu? Ne, si mi loša nje šta. Ne, ne. Ne, ništa da pomoći. Da ne, za mene više niko ništa ne vidi. Šta vidim na njemu? Da. Što će meni mogu što je glasno?
Ovdje vam je mnogo udobnije, prekidano. Moramo ti samo bacit će vas. Da ne bih počitali šta je ipak mogu da prijedim. Ne može. Jeste rekli da ne žurite? Šta je? Ne može, ovo je jedan specijalan dan. Šta je sad? Ne može, ajde sad, ajde to sad. Ajde, ajde. Sedi se tu sad. Ajde, ajde. Uvijek smo svašta popila. Ajde, Vera, šta su ti stojiš? I on se jel čovjek, ajde sedi. Što? Zešću, zešću, ja ću da sedim. Vidi ga. Uje, ali gleda se neću. I tada je padao s te. Nemoj da zezraš, to si pomislio. Aha. I ja isto. Evo još to da mu ispričamo i onda idemo kući. Može. Ajde, pričamo. Hvala. To je bilo nesmijenja kad je bilo pre 1000 godina. Ja se samo sećam da sam izgubila kontrolu nad autom. Vozila si, ali stvarno nisi krivila. Ne, ali sam ja bila, bilo je puno snega. Šta? Bilo je. Proklizao auto. I auto je proklizao. I onda smo sad jednom došli u neku ilu. A šuma je bila neka. Mislim da je bio problem. Pa šuma, ženo, šuma. I onda smo se našli. Mršla noć, nigde žive. Užite. Božija, užas. I onda je ona počela da se sve. Ja ona. Pa i ti su se smijela. Pa jesam. Pa smijela sam se tako. I pustila smo muziku. I zašto je bio Kristijan, ne sjećao se. Pa Suspicious Minds. Večeras kad sam čula tu pesmu, rekla sam proviđenje. Ja i onda smo otvorile vrat. Koji smo vratili? Tvoja vrata smo dobro, moja nisu od svega mogla da se otvori. Ja, jedna. Znaš šta smo onda radile? Igrale. Igrale u snegu do kolena. I onda se pojavio. Jao, ko se pojavio? Mesec. Mesec. Kao da ga je neko natrtao na oblaci. Ne, ali upravo kad se stvar završila. Kao nisu kao da se završi. Zaustavio se jedan auto, iz auto je izašao jedan gospodin. Kako, što je stalo veselje, pitao je, čekaj vam da kupom, a da vam gospodin. Šta si rekla? Kažem. Ti imaš kup, ali neko iz Nzima je kazao. Lako, što ti bezobrazna Ljoša uopšte nije toliko mali. Kao prvo znam da ste vas dvoje nešto u početku se muvali. Jesmo. Da, da, jesmo. Izašli smo dva puta. Tri puta, znam, da. Tri? Da. Pa da. Ako će to bolje da zna nego ti, si se nekako tu našla oko nas. To nije istina. I meni se Aljoša veoma sviđao. Bro, da to ne uvažava da ima ono što ja imam. Jesi ti njemu rekla koliko smo mi prijateljice s tebe? Rekla sam mu da smo bile najbolje prijateljice. Bile? Zato prošlo ga istupe. Svega ovoga sonči, stvarno. A, da. Posle svega ovoga. Je, sad je još njega, naravno, ali ja moram nešto te pitati. Gde je jače od mene, ne mogu da se uzdržim. Pita. Kakav je u krevetu? A ko? On? I ti misliš da ću ja to za tebi da pričam, a? Znaš, mislila sam... Mislila sam se pritavila samo ponovno. Možda možeš da mi daš neka. Samo nemoj da plaćeš. I ja nađem... Nemoj da plaćeš. Dođi ovako, dođi ovako. Daj mi ruke, daj mi obe ruke. Ja moram tebi nešto da kažem, u šta sam sigurna. A to je... Za tebe, tvoj Bernard. Još uvek voli, ženo, voli te! Misliš da mene voli? Da! Pa baš je lepo što si ti sad to meni rekla. Ivane, kasno je, hoću da je kuće. Kasno je, Ivane, hoćete videti? Ili hoćete da ostane? Pomogu. Hoćete da šta bi smo mogli? Hoćeš da idemo ili da ostane, kaži? Hvala, to mlađe. Da, znaš što je on divan, vidi ga kako je, vidi kako ima, kad otvori, ima lijepe oči. Ti njemu rekao kako on ima lijepe? Da, mi je za vreme za njegove oči, soči vreme, vidi ove lešni tvoje ove. Ne, ma danas je takav dan, jednim drugima govorimo istini i to je, ah, kakav napad. Ptice pevaju, aleluja, kakav napolen dan. E, ali meni što je steglo od ljubav, mislim da je Berno dostavio prozor. E, znam možda koja Nikica, samo malo da mi je znak stirao, da
novo mjesto je govac. Da može biti mjesto da majdu. Masiraj ženu kad te moli, popolj. Ajde, ajde, malo, malo. Dve ruke, slobodne, slobodne. Pa me krenulo. Kako ruke ima ove Miki Zoli? Evo, ostaćemo još malo, ako ti to znači, ali onda idemo kući, stvarno. Hvala. Moje najbolje prijateljice. Ptica kradljivica. Učera si došla ovdje kako bi mi pokazala da imaš nešto što ja nemam i nešto što ne mogu nikada da dobijem, da? Ivane, idemo kući. Ne, vas dvoje. Samo ti ćeš ići kući, a on će ostati. Ti si se stvarno napila, Zoče, stvarno vedi pravi. Ajde, dobro što sam dobrani i Mikici donesi gospođa Veli njenoj mladalački roze kaputić. Čekaj, ja ne mogu da verujem. Pa ja ne mogu stvarno da... Pa vas dvoje se poznajete. Pa poznajete. Koja sam ja glupača, pa šta je sad to? Šta je to? Pa tu se vidiš ove glupove, plastične, leopard, dezena, minđuše, onog jebenog dana na Kritu. Vratila sam se na plažu, detnač. I zatekla sam tebe na sknječenom pesku kako se tucaš sa čovekom koga sam ja tada još uvek volao. Seksa onda pitaš! Tvoj mali nije došao, ništa nije znao, ništa, 3 godine da je, ništa, razad. A ja sam sve vreme sve znala i onda je naišao on koji da je spasio, koji da voli, dušao, voliš me? Ono, voliš me, pitan? Voli te. Pa da to vidiš? Vidim. Svinju! Ja, svinju, svinju. Šta si ti očekivala? Gora si od Bernarda. On je bar bio inteligent, dok mu mozak nije razmekšao uz tebe. Ja, čovjek, sve je lako. Izgubio si put, jesi ti pomislila na njega nekada biti jedna sebična, naštinkana, ostarela lepotica. Ivan, ne! Pa idi kući, evo. Ne mogu da nađem ključeve od auta. A gde mi je kapu? Izvini, da moram da idem. Ne moraš, možda da ostaneš sa nama. Idem! Neće da ostane sa nama. Dobro. To je to. Ono je planirano, ali god. I ovo se predrao se. Šta? Mikico! Baš je dobro večera spremio večeru, Berna. Za šteta što je ostala tu na kraju. Možda je trebalo da mu spakujem, šta mi se? Ajde, molim te već. Šta da kažem? Je li sve ispalo onako kao što si isplanirao? Nikad baš ne ispadne onako kako isplaniraš. A to zvuči kao da si razočaran. Kasno. Tačno. Jer. Tačno je sve ispalo onako kao što si isplanirao. A počekaj, pa mu ti zaslužuje pohvalu. Najmanj, a? Te beveš. E, molim te da ove basiću. Samo kad skip. Pa ne na tu stranu, vidi, na drugu stranu, vidi kako mene treba. Ajde, na drugu stranu se to radi, mladiću moj. A i na kraju, ljudi umiru i nisu srećni. Šta si rekao, nisam čuo? Kažem, ljudi umiru i nisu srećni. To su njegove knjige. Pa hoće li doći da ih tražu? To se tebe ne tiče. Jasno. Da, to nije moja stvar.
Da li me voliš? Ovo pitanje mi je večeras malo dosadilo. Pa nije to Ivan. Drugo me sad interesuje. Da li se Vera mnogo razlikuje od mene? Šta ti si ljubom? Pa šta onda? Pa ja, nikad je ne bih pogledao da to ti ne si draži. Jaaa, kakav si ti lažljivac. Pa da te zato i volim. Da, zato vam i dopuštam da uživate u mojim manama, gospođo, samo prema svoj ceni. Pa ja sam bogata. Ja imam mnogo mana. E, pa šta da ti kažem? Onda te čeka puno posla. Ja moram da pridavim, ja sam ipak žena u godinama. Savršena ljubav. Left alone, I will understand.